πρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε, ότι παράσι ο ύλας νοσέστη. Τον Αρχή Φίλην Κύριου Πίστον, να i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, danas, 19. oktobra po starom julijanskom kalendaru ili po novom 1. novembra, Sveta pravoslavna crkva slavi proslavlja svetoga mučenika Uara Egipatskoga i sa njim sedam učitelja hrišćanskih, kao i svetog proroka Joela. Njihovim molitvama, Gospod Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Reč prepodobnog Ave Porfirija Kavsokalivita, naslov besede: Ukoliko se više moliš, utoliko više tvoja ćerka će imati dobre pomisli. Starac mi je jednom prilikom rekao: Eto, ti si blagočestiv čovek, ti bi hteo da svoje bližnje primoraš da i oni budu podjednako duboko verujući i blagočestivi ljudi, kao što si ti. Misliš li da će nešto proisteći iz toga? Ja bih rekao u ovom slučaju šteta. Prisiljavanje u ljudima izaziva protivljenje. Ti čoveku kažeš učini to, ali on to ne učini, jer si mu ti to rekao. U njemu se podiže talas protivljenja i on ignoriše tvoje reči. Međutim, ako bližnji primeti da i ti nešto radiš pametno, tada će možda i on početi to da radi. Čovek to vidi i prosuđuje. Ako on to radi, ja ću uraditi. Ako počneš da se moliš Hristu, evo recimo, Gospode, molim te, urazumi ili pomiluj. Ti sam usmeri tog čoveka i ako stalno budeš tvorio molitvu, tada će Hristos čoveku za kojeg se moliš poslati dobre pomisli. Svaki put kad se pomoliš, Gospode, pomiluj moje dete, tvoje dete će primiti od Hrista jednu dobru pomisao. Ukoliko se budeš više molio, utoliko će više dobrih pomisli dobijati tvoje čedo. Dete sada liči na nezrelu naranđu, ali će postepeno sazrevati i postati onako kako ti budeš želeo da bude. U tom sam se uverio u svojim sopstvenim iskustvima. Za čoveka je ovo najpouzdaniji put za rešavanje bilo kakvog problema. Na svim drugim putevima kojima ljudi često idu rukovodeći se svojim instinktom, u većini slučajeva ih čeka, nažalost, neuspeh. Navodeći primer, otac Porfirije mi je ispričao o roditeljima koji su imali problema sa ćerkom. Ponašanje i način života ove devojke silno su ih uzrujavali. Njen otac je gubio kontrolu, bivao van sebe od gneva. Njegovo strpljenje je bilo na granici. Kod njega se čak i pojavljivala manijakalna želja da ubije svoju sopstvenu ćerku. Na kraju su roditelji ove devojke došli kod oca Porfirija i starac mu je rekao: Zar ti, čoveče, ne razumeš šta se događa? Đavo je zauzdao vašu ćer i čini sa njom šta god hoće, kuda hoće, tu je i vodi. Tvoje ponašanje neće dovesti ni do čega dobrog, jedino molitva može da reši ovaj problem. Počni da se zajedno sa ženom moliš za svoju ćer. Molite se jednostavno svo vreme i nemojte prekorevati ćerku zbog njenog ponašanja. Kada se kao i obično kasno u noć vrati kući, recitoj ovako: Ćeri, večera ti u frižideru, uzmi i jedi. I devojka će tada doći k sebi i zapitaće se: Otkuda to da se kod mojih roditelja ovakvih divljaka pojavila ovakva
plemenitost. Vi samo nemojte prestajati da se molite i vaša kćer će uskoro, malo po malo, doći k sebi i shvatiti gde ona greši, a vas više poštovati. Kada dođe kod vas da vam kaže da je odbacila, recimo, loše društvo, nemojte reći odlično si postupila, nego se pretvarite da ste ravnodušni, recite mi kćeri ništa ne znam, ti postupi onako kako misliš da je za tebe najbolje. I zaista potonji događaj razvijali su se upravo onako kao što je starac i predskazao. Devojka je jednom obznanila roditeljima da je napustila svoje loše društvo, molitve su konačno Božjom silom došle na red i popunile njenu dušu i tako je krenula na pravi put koji vodi ka spasenju. Bogu našem slava i hvala, vavijek, amin. Ti si postisete, o ti